Pa ne, pouke su da se treba voditi takvu politiku da se trudimo da izbegnemo rat. Da rat ostane kao poslednji, nešto što se ne može izbeći. U tom smislu treba odvojiti, znači ono što mi danas radimo sa NATO-om, a to je da mi želimo da sa njima izgradimo partnerske odnose, a ne da budemo članovi NATO. Prema tome, ovde IPAF je samo jedan deo, samo jedan od programa koji se sprovodi kada neka zemlja uđe u partnerstvo za mir. I on ne podrazumeva nikakvo članstvo, on podrazumeva korišćenje svih pogodnosti koje neka zemlja može da iskoristi u tom odnosu sa NATO. Mi odnos prema NATO nismo promenili, ja sam to rekao i u sedištu NATO. Rekao sam da su bolna osjećanja na bombardovanje i da mi sada ne treba da se trudimo da naše odnose zasnivamo na ljubavi ili mržnji, nego na zajedničkim interesima, to je da bude mir i stabilnost u regionu. To što Srbija rade i druge zemlje koje nisu članovi NATO. Tako da nema tu velike razlike. Kancelarija pored nas je Rusija. Pored Rusije je Švajcarska. Prema tome, ako to ne smeta Rusiji, zašto bi to smetalo Srbiji? Tako da treba praviti ogromne razlike. Mi ne želimo da budemo članovi NATO-a i mi želimo samo da iskoristimo sve pogodnosti koje pruža partnerstvo za mir. A to je nešto što smo mi potpisali i ušli već, ja mislim da je bilo 2006. godine.